они в ближайшие мы наверное снимем. Очевидно, versus versus реально с нами я Елена Тодорович с канала Ерлер Топодород. Да. Снимем и кречем, кречем, за что 8 минут снимем. Да. Значит, иначе не будет. Но я смогу писать на свете, я добро, не будет, не будет. Да, я сам очекивание, а она е реальность. Овако. Prvo je učenje. Očekivanje. Očekivanje, da. Oh, ja da sam čekala učenje. Sada ću sve naučiti. Pošto imam knjige od sestre, bit će cool. Ok. Okej, naučila sam. Realno. Jaj. Učenje, prokleto učenje, učenje. Jaj. Čekaj. Šta? Šta? Ovo nema, ovo nismo učili. Ovo nismo učili, pa... Na, ostavit ću za sutra, šta se mi... Idem da stavim. Sljedeći tip. Snimanje videa. Okej, ja ću sada snimiti klip, bit će cool. Pesto si me ljudi, dobrodošli u moj novi video, danas snimam video koji se zove očekivanje versus realnost. 5 minuta kasnije. Ok, ljudi, to je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao vas! To je bio tip. Sada ćemo realnost. Realnost. U redu. Sada ću snimiti video. Treba si mi ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam očekivanje versus realnost. Pola sata kasnije. I to je bilo to od videa. Ako ste uživali, subscribeujte se, ostavite like. A mi se vidimo. Ćao. Izgleda da nemam vreme za učenje. Ma samo ću spavati. Eto. Sljedeći tip. Sljedeći tip je tip koji... Znači, pauza za učenje. Očekivanje. Ovako. Ovo će biti lako za učenje. Ok, malo ću se odmoriti pa ću nastaviti. Kasnije. E tako, dakle sam se igrala, prošla je 5 minuta. Vrazit ću slavim i nakavit ću da učim. Pa, naravno, da zatvorim da se ne bi osušio. Tako, i nastavit ću da učim. I šta ćeš? Eto, to je bio jedan tip. Sada idemo na realnost. A kako je kod mene? Učenje, prokleto učenje, prokleto učenje. Ništa ne razumijem, ja ću imati malu, kratku, najkraću pauzu na svijetu. 2 sata kasnije. Još jedan sat kasnije. Ma, ostavit ću ovo. I mislim da bi trebalo da učim, ali... Ne znam, da učim... Ma, gledat ću neki film. E,
Eto, ljudi, to je bilo. Tako? Nije. Na sljedeći ti čekaš. Ja. Spremanje za izlazak. Da. Očekivanje. Očekivanje. Eto tako, ja ću malo učiti pa ću kasnije izaći da izađem malo sa društvom. Eto, dosta. Završili smo. Naučila sam sve, sada ću se spremiti za izlazak. Jedva čekam da se lijepo našminkam. 5 minuta kasnije od šminkanja. Eto, lijepo sam se našminkala, lijepo 5 minuta kasnije. Lijepo sam se obukla u haljinicu, lijepo predivno. I sada ću izaći. Realnost. Moram da učim. Moram da učim, moram da učim. Šta? Šta je ovo? Što da piše? Brzo, brzo, brzo nađi tu stranicu. Da li to uopšte stoje knjizi? Čekaj. Nema ga nigde. O, Bože. O, ma, idem da se spremim za izlazak. 2 sata kasnije. U redu, spremna sam. U redu, idem sad na izlazak. Okay. Eto, to je to. I idemo na sljedeći. Ja snimam 30, ne mora da ide, može do 5. Pa ja sam čitala ovo. Jasno, sljedeće je kada kada prosipeš piće na knjigu. Očekivanje. Piđi na moju stolicu. Piđi na moju stolicu. Gde si, Branči? Eto, ljudi. Ok, naučila sam. Tačnije, moram piti malo predmeta. Oh, ne! Posula sam sok. Ne vidim ništa, moram da podebljam. I ovako se malo vidi slova. Ja ovako sam zapamtila šta piše. Realnost. Oh, to glupo učenje. Zar ja moram da učim sve? Sve. Baš sve. Moram ja da učim. O, Bože. Ma, moram malo da pijem. O, ne. Prosipala sam. Tako sam prosipala. Neću da učim. Beži, bre. Prosipala sam. Imam opravdanje. Ljudi, to je bilo to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!